Da počnemo, dragi prijatelji, da vas pozdravim sve koji ste uspeli da izdvojite vreme i da ispratite ovaj događaj. 各位朋友。 A pre svega pozdravim sve naše goste iz Kine, sve vas novinare i ostale goste. 好，各位朋友，首先我想欢迎大家来参加我们今天的宣传活动。我特别想欢迎来自中国的各位来宾。 还有各位这个女士跟先生们能够抽出时间来参加我们的这次活动。Danas predstavljamo knjigu priče i kazivanja, kineska mudrost, sadašnjost, prošlost, sadašnjost i budućnost od Xi Jinpinga, aktuelnog predsjednika Narodne Republike Kine. 我们今天宣传的这部作品是习近平主席的习近平讲故事，然后副标题是中国的过去、现在和将来的智慧。 Međutim, sticajem okolnosti, ova knjiga se pojavljuje u našoj ediciji Albatros kao 200. naslov od početka postojanja i aktivnosti te edicije. Stoga s tim u vezi bi želeo da ponešto kažem i o samoj toj ediciji, s obzirom da je reč o jubileju. 习近平讲故事这本书属于就是这个 Albatros Plus 出版社的文学类的书籍，正好是第200部，所以是一个整数。 所以他市长想简单的介绍他们出版社的这个文学类的这个出版的书籍。 Srpskoj kulturnoj javnosti je poznato da se kroz 2 godine navršava 100 godina otkako je edicija Albatros uzletela i ušla u kulturni život tadašnje Srbije, odnosno Jugoslavije. 就是塞尔维亚都知道，我们就是 Albatros 这个我们出版社的这个书籍的类型，再过2年会满100周年的历史。 Ediciju su pokrenula naša dva velikana srpske kulture, Stanislav Vinaver i Todor Toša Manojlović, i tom sticajem okolnosti objavili samo, sticajem nepovoljnih okolnosti objavili samo 6 naslova te edicije i formulisali ambiciozni program. 就是98年前，文学类的书籍，我们出版社的文学类书籍开始出版的时候，是由2位著名的作家开始的。但是当时呢，当年因为条件不太好，所以他们只能出版了2部书。但是呢，他们当时做了一个大概的计划。 Tek su se 1985. godine stekle prilike i mogućnosti, te smo tu ediciju pokrenuli. Moj prijatelj, nažalost, danas već pokojni, Miroslav Josić Višnjić i moja malenkost, tako da smo krenuli u taj ambiciozni, vrlo rizični ambiciozni plan s obzirom na izuzetne zadatke koje su u književnom i izdavačkom pogledu postavili osnivači. 但是呢，2位著名的作家和译者做出来的计划，只能等到1985
85年才能慢慢的开始实现。1985年，市长本人还有他的已经去世的很可惜已经去世的朋友Višnjić先生，就开始大量的出版文学类的作品。Izuzetno korektno sarađujući sa mnom, tu su ediciju u terminima koji su dati na klapnje ove knjige uređivali sljedeći urednici. Miroslav Josić Višnjić najpre 2 godine, zatim Predrag Marković, Gojko Tešić, Mihajlo Pantić i najzad Mladen Vesković, upravo do danas i aktivni urednik ove edicije. 那么我们出版社的文学类书籍呢的主编辑有一系列很著名的作家和就是从事文学文学活动的工作者，有 Marković 先生、Tešić先生、Pantić 先生和今天跟我们在一起的这个 Vesković 先生作为主编。Edicije, autori ove edicije dobili su mnoge nagrade. U ediciji se pojavila velika svetska imena, najpoznatija i najveći stvaralaci u srpskoj kulturi, tako da bi to mogao biti povod da ja govorim veoma pohvalno o toj ediciji. Međutim, budući da sam sve ovo vreme lično potpisivao to izdanje, tu ediciju u svojstvu glavnog urednika, ja se time ovog puta neću baviti. 我们文学类书籍呢，包括世界和塞尔维亚以及前南斯拉夫不同的很著名的作家和他们的作品呢，因此呢，我如果想介绍这些书籍呢，会花很长时间，所以我今天就暂时不说了。To inače treba da bude prepušteno kulturnoj javnosti i ljudima koji kompetentno sude o učesnicima, o rezultatima učesnika u toj kulturnoj javnosti. 因为我们出版的所有的这些文学类的作品呢，不是我们作为出版社要去评论他们的价值，而是从事文化活动的工作者还有舆论都要去读和评论。Stoga ću odmah da pređem na samu današnju, na predstavljanje same današnje knjige i da čestitam Xi Jinpingu što je, eto, sticajem okolnosti baš ova njegova knjiga bila 200. knjiga u ovoj ediciji i prema tome i jubilarna knjiga. 因此，我再次表示，很高兴，习主席的作品能够作为我们的文学类书籍的第200部。然后呢，我现在就继续简单的介绍该书的内容。Moram da odmah pokušam da odgovorim na prigovore koje sam već, na pitanja koja sam već dobio u vezi sa žanrovskim svrstavanjem mog rukopisa u ediciju Albatros. Zašto smo krivci zajedno Mladen Vesković kao urednik i ja. 首先，我想回答一个常常被提过的问题呢。为什么习主席写的这本书会归属于这个文学类的书籍？这是Vesković先生和我作为主编决定的。Naravno, reč krivci sam rekao pod navodnicima i u šali. Ova edicija, ova knjiga je zaista svrstana po pravim kriterijima ove edicije. Ako se pažljivo pročita njen tragalački karakter i ako se uzme u obzir
stvarna kulturološka osnova našeg postupka. Naime, tačno je to da se u knjizi vrlo često pominju tekući politički problemi, pominju se odluke CK, pominje se revolucija vrlo često na ovim stranicama, ali sam Xi Jinping na jednom mestu objašnjava svoje shvatanje revolucije. 当然，习主席写的这本书里边提到了很多政治方面的内容，比如说他常常会谈到革命会谈到这个就是中国的共产党等一系列的政治方面的问题。但是习主席在里边也对于这些问题呢给了很详细的解释，比如说他也用自己的话去解释革命到底是什么意思。Revolucija, kaže Xi Jinping, nije prekid raskid sa prošlošću, već naprotiv izdvajanje iz te prošlosti onoga što je najvrednije i što može poslužiti kao osnova za viši sadašnji život sa pogledom u budućnost. 习主席说，这个革命，它的意思并不是与过去隔断一道而起。革命这个词的意思是从过去的吸取最精颖的那个内容，然后把它作为我们当代生活和将来的发展的一个基础。 Međutim, postavlja se pitanje šta je to najvrednije što se može izdvojiti iz jedne tako dugačke, preko 5 milenijuma dugačke i još uvek aktivne civilizacije kao što je kineska. 当然呢，有5000多年的历史，就是的中国历史，我们能够去挑选哪些内容去谈，这是一个问题。 Nema nikakve sumnje da iz takve dugate i bogate prošlosti može najprije da se izdvoji ono što je duhovno stvaralaštvo i ona duhovnost koja identitetski definiše svaku naciju i iz koje se vidi šta ta nacija unosi i može da unese najviše u svetsku kulturnu riznicu. 当然，有5000多年的这个灿烂的历史当中，首先要谈论的，肯定是一个精神的财富，能够就是这个精神财富，是作为中华民族的一个核心，而且呢，是对将来的这个生活和世界各个民族传达这个中国精神的一种道路和方式。 Poznato je da su tu istoriju kineske kulture obeležili recimo Lao Tse sa svojim taoizmom i metafizikom, a potom i religiozna budistička tradicija. 当然，我们大家知道这个中华文化的一个组成部分之一呢是老子的思想，是道家的思想和佛家的这个思想。 Ali ni metafizički aspekti ove kulture, niti religioznost koja ne poznaje nikakve religiozne ratove kao što to poznaje zapadna kultura i kao što je zapadnu kulturu
kao što su zapadnu kulturu upravo ti religiozni ratovi stalno obeležavali i do današnjeg dana je opterećeno. To kineska kultura u toj meri ne poznaje i daleko od toga. 当然，虽然在中国有不同的这个知学思想和宗教思想，包括刚才提到的这个道家和佛教的，但是在中国不像西方世界那样是因为这个宗教而打战，在中国不存在这样的现象。Stoga moramo skrenuti pažnju na činjenicu da je tu kulturu obeležio Konfucije sa svojim pragmatizmom, sa svojim poučavanjem humanizmu, čovekoljublju, sa svojim poučavanjem o dobrom upravljanju državnim poslovima, sa svojim poučavanjem o miru kao ishodištu i bitnom preduslovu građanja dobrih društvenih odnosa i dobrih međunarodnih odnosa. 当然，我们要承认，就是对中华文化最大的影响还是这个空夫子的影响和他的儒家学说。他注重治理国家，注重和平、孝、仁，等其他的非常关键的对中国文化非常关键的一些概念。他一直到现在也影响了中国人的这个生活方式。Stoga Xi Jinping u ovoj knjizi se vrlo često oslanja i poziva na taj pragmatizam koji je iza sebe ostavio Konfucije. 因此呢，习主席在本书中常常会提到孔夫子的思想。Konfucijeve su misli ostale i zabeležene kao njegove lične, ali su se vrlo često pretočile i u narodne mudrosti, kao što su ga i njegovi sledbenici često citirali, tako da se često pojavljaju one i kao njihove u toj tranziciji same kulture. 那么，在中国文化的发展当中呢，虽然有些思想本来就是来自孔夫子本人，但是呢，因为他的弟子呢，还有其他的学生都会常常说，所以现在就变成了老百姓的一种智慧。Stoga se Xi Jinping u ovoj knjizi stalno poziva na, kad god govori recimo o korupciji u društvu s kojim se inače suočava naročito svaka zemlja u razvoju, kad govori o odgovornosti ljudi naročito na visokim funkcijama, kad govori o prijateljstvu među narodima, on stalno citira upravo tu zaostavštinu Konfucije. 因此呢，习主席在本书当中呢，他常常会提到，每一个就是目前世界呢，每一个发展中国家会遇到的一些问题，比如说腐败的问题等等。然后呢，他也在书中提到了就是领导的责任。也提到了不同国家和不同民族之间的友谊。在谈论这些话题的时候，他常常会说到这个孔夫子和儒家的思想。Ja sam nameravao da to i konkretnim citatima i primjerima pokažem kako bi zaista uverio da svrstavanje ove knjige u etici, u književno-teorijskoj etici Albatros ima puno opravdanje. Međutim, pošto sam već opomenut da malo to bi trebalo da se skrati, ja moram nažalost od tih primjera koji su veoma duhoviti, veoma ubedljivi,
veoma koji pokazuju visoko obrazovanje autora. Ja moram prosto od toga, od tih pojedinosti da odustajem i veoma mi je žao.我本来的想法是用书中的一些段落给你们读一读，目的是让读者、记者、其他人都明白我们为什么把国家一个国家主席，也就是说一位政治家的作品归入这个文学类的作品。因为从书的内容本身，它确实属于文学类的。但是呢，因为刚才有人提醒我已经就是讲话已经太长了，所以我不这样做了。Ajde samo primjera radi da navedem sljedeću maksimu. On će na jednom mjestu reći, ako želiš da ideš brzo, to je jedna od tih kineskih mudrosti. Ako želiš da ideš brzo, onda idi sam. A ako želiš da stigneš i daleko, onda idi u društvu. I to je u stvari onaj princip na kome Xi Jinping gradi i svoje međunarodno prijateljstvo, koje bi također ja mogao koristeći ovu knjigu navesti i pokazati da je on zaista u stvari utemeljio ovu knjigu na tim kineskim, odnosno konfucijanskim mudrostima. 但是我不会完全放弃我原来的计划，所以我现在只给你们举一个例子。习主席说，如果你想走得快，那你最好一个人走。如果你想走得远，那你应该跟其他人一起走。这是我随便翻的，因为我不可能就是他原来的话我不知道。然后呢，市长说他觉得这句话呢最好体现了习主席的对外这个政策和跟世界各国领导、世界各国民族的中国的一个态度。Dakle, odričući se svih tih pojedinosti, da ne bi previše utrošio vremena, ja sada dajem reč državnom sekretaru Ministarstva za kulturu Republike Srbije, koji će vam se obratiti. 好，那么我现在就是到此为止。现在有请嘎尤维奇先生。嘎尤维奇先生是塞尔维亚文化部副部长及这个国务秘书，请嘎尤维奇先生致辞。 Hvala. 谢谢。 Velika mi je čast što mogu da vam se obratim, ali pre nego što bilo šta kažem, ja bih prvo u ime Ministarstva kulture i informisanja čestitao izdavačkom preduzeću Albatros na ovom izdanju, za koje lično smatram da je po mnogo čemu veliko i značajno, s jedne strane, a drugo, da je to jedan od, pretpostavljam, događaja koji će obeležiti ovogodišnji sajam knjige. 首先，我想替以这个塞尔维亚文化部的名义感谢大家能够来参加这次活动并且呢想向各位表示我感到非常荣幸能有机会在这样的一个活动当中就是演讲。同时呢，我也想祝贺Albatros Plus 出版社，他出版了这么伟大的一部书，并且呢，我要表达我个人的一种想法。我觉得今天的这次活动和这本书的这个出版，也许是我们贝尔格莱德的这个国际书展这次国际书展的一个最重要的活动之一。 Kao osoba pragmatičnog karaktera i vrlo konkretan, ja ću sa dela preći na reči. Ovu knjigu treba pročitati. 因为我本人呢是这样的一个人，我不太喜欢说话，我喜欢去做事，所以简单的说，我请各位去读这本书。
Jer pročitati ovu knjigu, kao što sam to i ja učinio, znači biti bolji čovjek. Osjetio sam se apsolutno boljim posle pročitane ove knjige. 因为读完这本书，会让你变成更好的人。我本人就是这样，有这样的一个经历。读完了，我感觉到自己变成了一个更好的人。 O boljem državnom sekretaru, verujte, nemojte sumnjati da će to biti posle pročitane ove knjige. 然后不仅我从本人的性格上来讲，我会感到改善了我的一些特点，这本书也会帮助我将来在我的职业上作为一个国务秘书，会把自己的责任就是自己的工作做得更好。 Jer baviti se prošlošću kroz određene ličnosti koji su obeležile jednu civilizaciju i kulturu, dobaciti do sadašnjosti i gledati u budućnost. Verujte mi da ja ovakvu knjigu nikada nisam imao prilike da pročitam, ovakvog kvaliteta koja je sjajno napisana. 因为我个人觉得我从来没有过机会读到像这样的一本书，能够把中国古老文化的一些人物连接到现在，并且呢把他们就是联系到中国的将来的发展，是一件很不容易的事情。习主席做到了这件事情，因此呢，我可以说我从来没有读过这么高质量的一本书。 Još kada imate u vidu ko je autor te knjige, jedan državnik izuzetan koji stoji na čelu najmnogobrojnije i najmnogoljudnije nacije na svetu, onda zaista morate imati strahopoštovanje. 当您考虑到谁是本书的作者，是中国的主席，是世界领导当中最优秀的领导即使是这本书的作者，那么你必须感到更荣幸，能有机会读到他的这本书。 Posebno bih volio da istaknem upravo taj ugao njegovog viđenja prošlosti kroz određene značajne ličnosti. 我尤其想就是提出一下，他写书的一种方式和策略，他用了中国文化的一些主要的人物去谈论中国文化的一些主要的事件。 Ovo govorim iz ugla jednog Srbina, jer vrlo dobro znam koliko u Srbiji često umemo da zaboravimo ono što je bilo, ono što je bila prošlost i ono što je vredno bilo u srpskoj prošlosti. 我刚才这句话呢，是以塞尔维亚人的身份去说的，因为我们作为塞尔维亚人呢，往往会忘记我们的过去和在过去所生活过的一些主要的任务。 Na najbolji način ova knjiga govori kako neku tradiciju, kako neku prošlost, kako neke vrednosti sačuvati ne samo od zaborava, već ih stalno i na pravi način dograđivati i unapređivati. 所以这本书它告诉我们怎么会去保护一个国家的传统文化，一个国家的过去，一个国家的一些值得保留下来的东西呢，并且呢不仅仅要保护它们，也是要去发展它们。 Baveći se prošlošću i sadašnjošću, sasvim je normalno očekivati da se postoji i vizija u budućnosti, a upravo to i Xi Jinping pokazuje u ovoj knjizi. I to je ono što mi mislim da možemo svi da naučimo iz ove knjige. 因此呢，他谈到过去，谈到现在和当代生活呢，必然的结果是要去谈论将来。我觉得他的这种态度呢，我们大家都可以去学习。 Najzad, da ne bih mnogo teoretisao
u ovoj knjizi. Moram da kažem da ova knjiga dolazi u trenutku kada imamo najbolje moguće odnose sa Narodnom Republikom Kinom. 我再次也要强调一点，那么这本书的出版正好跟我们塞尔维亚和中国两国之间的这个在各个层面的关系，就是达到了一个新高，就在这么一个时刻出版的。 I bez obzira na udaljenost dve zemlje kao što su Srbija i Kina, ova knjiga je upravo ono što ta dva, naš narod i kineski približava. 所以说两个国家呢，从空间距离来说是离得很远，但是呢，这本书是连接我们两个国家和两个民族的其中的一种方式。 I na kraju hoću nešto lično da kažem. Ja nikada nisam bio u Kini. 然后最后呢，我就想补充一点，我从来没有去过中国。 Ali ću znatiželju o tom narodu mistike, tajanstvenosti i svega, verujem bar malčice upoznati 17. novembra kada sa kolegama iz Ministarstva kulture i informisanosti i kolegama iz medija budem posetio ovu, verujem, prelepu zemlju. 虽然我从来没有去过，但是对中国我非常的好奇，所以我希望11月17日跟其他的这个塞尔维亚文化部的这个代表，还有媒体代表去访问中国的时候，我会有机会稍微了解一下这一个伟大的国家。 Divim se vašem strpljenju što ste me ovako pažljivo saslušali. 非常感谢各位。 Sada će vam se obratiti predstavnik kineskog izdavača ove knjige, gospodin Zhao Daxin. 现在有请赵先生，他就是来自中方出版社中国出版集团的代表。 尊敬的 Alexander Garović 副部长， Poštovani zamjeniče ministra, gospodine Gajeviću. 尊敬的 Per Restic 先生， Poštovani gospodine Jaguš. 女士们、先生们，大家下午好。 Dame i gospodo. 上午好。 Dame i gospodo, dobar dan. 我谨代表中国出版方对习近平讲故事赛文版的顺利出版表示热烈的祝贺。 Ovom prilikom želim najprije da čestitam izdavačkoj kući Albatros Plus na izdavanju knjige kineskog predsjednika Xi Jinpinga Priče i kazivanja. 向 Albatros Plus 出版社和为这本书的翻译出版给予支持和帮助的各方朋友表示诚挚的感谢。 Također želim i da se zahvalim prevodiocu, urednicima i svima onima koji su izdavačkoj kući Albatros Plus pomogli u prevodu i izdanju ove knjige. 习近平讲故事一书内涵丰富、深入浅出、趣味性强，很好地传达了习近平主席治国理政的理念和思路。 Knjiga Xi Jinping knjige Priče i kazivanja je knjiga veoma bogatog sadržaja, različitih priča koja izražava i način razmišljanja kineskog predsjednika i njegove političke ideje. 这本书也充分展示了中国深厚的文化传统和古代中国人非凡的智慧。 U njoj se također može naći i bogata kineska kultura kao i dugotrajna kineska mudrost. 本书赛文版的推出将有助于塞尔维亚读者更好地了解中国的发展，感受中国人的生活，从而加深两国人民的相互理解和友谊。 Izdanje srpske verzije knjige Priče i kazivanja nadam se da će omogućiti srpskom čitaocu da što bolje upozna način života Kineza i tradiciju kineskog naroda, čime će se produbiti međusobno prijateljstvo između srpskog i kineskog naroda. 最后再次感谢 Alexander Garović 副部长，感谢 Per Restic 先生。 Još jednom želim da se zahvalim gospodinu Gajeviću, želim da se zahvalim gospodinu Veskoviću i gospodinu Jagušu. 希望中塞两国未来在图书出版方面有更多的合作。
Nadam se da će srpske i kineske izdavačke kuće u budućnosti imati još više zajedničkih projekata. 谢谢大家。 Zahvaljujem se svima. Ja ću pokušati da još par minuta zadržim vašu pažnju. Moji prethodni govornici su zaista sa svih strana osvetlili knjigu predsjednika Xi Jinpinga, Priča i kazivanje, a ja bih samo dodao nekoliko stvari. Prvo, mislim da gospodin Đuretić zaista ne treba da brine kada je reč o suštinskom određenju ove knjige. Ona jeste književna knjiga. Jeste da je autor predsjednik jedne od najznačajnijih ili možda bez dvomljenja najznačajnije zemlje sveta po svim kriterijima. Ali je koncept knjige, njen sadržaj zaista izuzetno književan. Također, 我就不多说了，只说几句话呢。首先，我想感谢各位先生刚才讲到的，也从不同的方面就是给我们介绍了本书的内容。但是在这里，我想就是强调一点，这本书肯定是属于文学类的书籍。虽然它的作者是中国的主席，是一位政治家，但是呢，从这本书的内容来看，它是属于文学类的这个书籍。 meni je čitalački bilo veoma zanimljivo jedna stvar, kada pomislite koliko državnika u ovom trenutku ima na planeti Zemlji, koliko od njih jesu kadri da na ovakav način prenose svoje ideje, svoje političke ili bilo koje druge ideje. 我读这本书的时候有这样的一种想法。那么我们如果想一想，当代地球上那么多国家，有那么多国家的这个领导，会有几个能够用这种方式去表达自己的这个政治思想和其他的思想？ Šta više, mislim da u ovom trenutku nijedan značajan državnik Zapada svoju politiku i ideje ne iznosi na ovakav način na koji to čini predsjednik Xi Jinping. 我可以很肯定的说，至于西方国家的领导者呢，没有一个领导能够用像习主席这种方式去表达自己政治和生活和思想和智慧。 A on to čini na sledeći način. 他是用这种方式，下面的这种方式去表达自己的思想。 Poštujući kontinuitet višemilenijumske kineske kulture, on koristi metaforu kao glavno sredstvo izražavanja. Dakle, književnu figuru per se, dakle nešto po čemu se svakodnevni naš govor razlikuje od književnog govora, jedno od glavnih retorskih oruđa Xi Jinpinga. 他用的方式是这样的，希望就是连续引用中国文化的中国传统文化的一些关键的概念的时候，习主席用一种修辞手段，用隐喻方式。 Metafore se često proširuju u simboličke slike koje na mnogo suptilniji način prenose dublje razmišljanja o pojedinim problemima prošlosti, sadašnjosti i budućnosti nego što bi to bio politički govor ili uopšte bilo koja vrsta javnog govora koji bi bio nedvosmisleno transparentan i samim tim jednoznačan. 然后这种隐喻呢，它所用的隐喻，它会变成一种象征。这个象征呢，它会代表就是习主席对过去、当今和未来的一些思想。那么以用修辞手段去表达自己的思想呢，自己的看法，比用直截了当的这个政治语言更丰富，更有表现力。 Upravo ta metaforičkog suptilnost govora i jezgrovitost koja je imanentna kineskoj civilizaciji pokazuje se i recimo jednoj od poslovica ili kineskih mudrosti koja otprilike glasi da jedna priča kazuje više od desetine raznovrsnih govora ili pravnih akata.
所以这种隐喻的应用方法呢，我可以用一句成语或者俗语来显示一下。中国好像有一句话说，你讲了一个故事，比写了几十篇文章、政治文章或者这个法律的一些症状还有表现力。I teško da je od ovoga naći bolje, teško da ćemo naći bolji način da shvatimo Kinu iznutra. Kinu u kulturološkom smislu, Kinu ako hoćete, premda za ovaj naš susret to nije najvažnije, ali ne manje važno i u političkom smislu, ekonomskom i bilo kom drugom. 因此呢，没有比喻或者隐喻表达更能够让我们理解从里面去理解中国，去理解中国的文化中国的政治，中国的经济发展。I evo da se našalim na kraju da kažem, zaista je dobro da predsjednik najsnažnije zemlje sveta u ovom trenutku voli književnost i izražava se na književni način i verujem da to ne može da nema traga u sveukupnom ponašanju Narodne Republike Kine, u svetskom sistemu konstelacija, ali i ljubavi prema kulturi i književnosti. 因此呢，最后我想补充一点，我觉得中国作为当今世界最强的国家之一，它的主席那么爱文学呢，也代表着也表示中国对其他国家文学、对其他国家的这个民族和文化的一种态度。Tako da verujem da će svi budući čitaoci biti zainteresovani i da će kao što je rekao gospodin Gajić, s jednim snažnim osjećajem izaći iz ove knjige koja daleko prevazilazi sve što bi bila predrasuda u čitanju knjige čoveka koji sticajem okolnosti značajan državnik. 因此呢，我觉得将来读者读完了这本书以后，会有一个完全新的一种感觉正如刚才这个盖尤维奇先生所说的，读完了这本书，会觉得自己变成了一个更好的人。Tako da zaista, da time zaključimo, lepo da imamo pred nama knjigu koja pokazuje da u Kini filozofija i umetnost stoje rame uz rame sa vladavinom. 因此呢，我最后就想补充一点我们看到了这本书，我们就会明白，在中国文化和这个传统与领导，就是国家领导是完全平等的。好，谢谢大家。S tim u vezi, dozvolite mi samo jednu napomenu da zaista Narodna Republika Kina veoma mnogo ulaže u popularizaciju svoje kulture i u razvoju svoje kulture. I to mi veoma dobro ovdje u Srbiji osjećamo jer pružaju ogromnu podršku nama izdavačima u prevodi njihovih knjiga i ja ne samo u vezi sa ovom knjigom, nego u vezi sa oko 35 do 40 naslova koliko je ova izdavačka kuća kineskih izdala. To sve uz veliku i korektnu materijalnu podršku. I ja se zahvaljujem na nama. 那么中国到就是今天为止呢，在自己文化的传播和对外介绍下了很大的功夫和努力。我们作为塞尔维亚的出版社，不仅是我的出版社，还有其他的出版社呢，常常跟中国的中方出版社合作。到现在为止已经翻译出版了35到40本，光是我们出版社出版了35到40本这个介绍中国文化的不同的书籍。所以我想借此机会再次感谢中国。Novinari, ukoliko žele da postave neko pitanje, slobodni su za ta pitanja, mi za odgovor. Ako nema niko ništa, ja vam se veoma mnogo zahvaljujem što izdvojili vreme i hvala vam. Peđa, kada
Razumeo.